Je m'en jungle. Slikaj, slikaj, slikaj. Od kuma i najboljih brata. Jednu malu pažnju od vas. Jedna mala pažnja. Normalno, Čivas je tu znak. Moj kum pokrije na dobro ideju da skupljamo nešto i odlučili smo za ovo. I mi znamo šta ti voliš. I mi znamo šta ti voliš. Želimo ti puno zdravlje, sreće. Da, Last pedia, Sim,
na bandeza. Bogi, se ti kad... Kana, čuni, ne zna, že jaka bandeza. I do dedaki, do dedaki. Juvelin, juvelin. Rolex, Rolex. Rolex, Agamex. Moj Gogi. Moj Gogi, moj kraj. Živi drag, moj daki. Moj Gogi. Moj to, moj Gogi. Moj Gogi, moj kraj. Moj zubove, aj brigo moja, tugo moja. Ove što si zubove. Od Arjela za babu i dedu specijalno oni. Oj moja, pa moja. Molim te. Oj moja. Oj moja za mog babu i dedu. Molim vas. Od Gorana. Za babu i dedu. Za babu i dedu. Ajde. Ajde. Oj moja, oj moja, ružo ljubena. Oj moja, oj moja, ružo ljubena. Ajmo gore, ajmo gore. Što si za ljubena? Ti znaš ovo, Bogu?
Nova kod mene. Ovo je kraj. Vidimo se, vidimo se. Čekaj, čekaj, okreni dedu. Okreni dedu, vidimo. Bum, jave! Naučio sam i nemački. Ej, znao. Gražem, brate. Pegovina. Došao je jedan. Ali vjeruj, zamlanjan je na tome. Ona je... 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 Ona
Stoji! Ne, ne, ne! Zaplakaćeš! Ajde! Koki! Ajde, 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 ajde,